To je odlična, divna povoljnost da, da se dođe do nekih para. Evropski fondovi postoje, puni su para i na kraju će taj novac dobiti onaj ko bude brži, spretniji, a stvarno treba biti spretan, treba puno znanja da se rade ti projekti, jer je, bar kod njih iz Evrope, potrebno da to sve bude do zadnjeg detalja urađeno kako treba po nekom njihovom šablonu. Tako da mi imamo sreću da postoji jedna dobra ekipa u opštini koja radi upravo na tim projektima, odlično su obučeni i ja mislim da su skoro svi naši projekti koje smo davali da su prošli. Evo sad očekujemo i Kale, što nam je to svima valjda nekako važno i najvažnije i najskuplje. Nije to bitno samo za Pirot, dakle za celu Srbiju je to važno da se preko tih pristupnih fondova uopšte Evropske unije, ne samo preko granične saradnje, dođe do para za puno projekata. Svesni smo, jel tako, da nama puno toga treba. Posebno je dobra oblast ekologija, zaštita životne sredine, jer nam je to poglavlje, bit će nam u stvari najteže i zbog obimnih zakonskih normi koje trebamo usvojiti i zbog velikih para koje trebamo uložiti da bismo se približili tim njihovim standardima. Tako da je to odlična stvar, eto, mogućnost da se dođe do para, ali je potrebno biti na izvoru informacija, imati znanje šta i kako, a eto, mi za sad to radimo dobro i stvarno smo pohvaljeni od tih ljudi kao jedni od najboljih u Srbiji. Potrebno je imati ideju, potrebno je realizovati ideju, napraviti dobar projekat, ali nije sve jedno, i to je težak posao, da se sve to kasnije, kada krene monitoring, kada krene provera svih aktivnosti. Dakle, to je jedan proces koji je dosta složen. Jeste, to su procedure Evropske unije. Verovatno je to došlo nešto kasnije, možda u početku nije bilo tako, pa su ljudi videli da ta sredstva nalazi neke druge kanale i druge puteve da odu u ono što nije predviđeno i neke druge stvari. Bugari su tu imali dosta problema, pa su im neke donacije stopirane i oni su zbog toga uveli ta stroga pravila, strogi monitoring, jer im je namera da sredstva koje izdvoje odu upravo za tu namenu i da nema, ajde da kažemo, nikakvih zloupotreba ili preusmeravanja sredstava u neke druge svrhe. Vi ste ova dva vozila iza vas dobili na pozivu, po pozivu 2013. 2014. godine. Je li vam to u tom trenutku procena bila da je to jako bitno? Da, kako da ne, to su nam vrlo važna vozila i vrlo skupa vozila. 65.000 eura bez PDV-a je ova autocisterna, ovo plavo vozilo. A ovo malečko pored njega je skoro duplo skuplje, 108.000 eura, takođe bez PDV-a. Vozila koja su nam bila neophodna, koja su u funkciji, koja koristimo svakodnevno. I ove godine smo mi rešili sami da kupimo još jednu cisternu koja treba da stigne za nekih 15-20 dana i da onda i taj deo voznog parka kompletiramo, da imamo dve potpuno nove cisterne. One su usputi za, mogu se koristiti za distribuciju pijaće vode, što nam je bio veliki problem. Problema nismo imali do sad sa tim, ali nikad se ne zna, tako da će one se moći da koristi u tom delu, inače ih mi koristimo za pranje ulice, ili tako to već. U ovom bogatom voznom parku koji imate, dosta toga ste vi izdvojili sami, ali ovo iza je 200.000 evra, nije malo. Pa nije malo, tako je, nije malo i mi smo... Da, neko da. Tako je, mi smo zbog toga zahvalni. Mi bismo ta vozila morali da kupimo, smogli bismo snage i sredstva, ali možda ne bismo radili nešto drugo. Dakle, ako, ajde, 20 miliona koja izdvajamo za Kale pretvorimo u neke evre, to bi otprilike možda koštalo taj vozni park, ova dva vozila. Dakle, da smo mi to kupili, onda možda ne bismo radili parka, mi bi ova vozila stvarno morali da kupimo, da ih nismo dobili, morali bismo, jer nam vozni park bez njih ne može. Dakle, imamo dve prastare cisterne, ona do, evo slikajte nju. Da. Dakle, ono smo zamenili sa ovim naprilak. Ova će u muzej još malo. Pa tako je, evo, da stigne ova za 15-20 dana i ova stvarno ide u muzej. Da li razmišljate o novim projektima, na koju stranu idete kada je to u pitanju? Pomenuli ste ekologiju.
što je jako bitno, Evropska unija to finansira, ali što se tiče drugih nekih... Pa mi pratimo te, ima, nije samo ta prekogranična saradnja i Evropska unija, mnoge ambasade imaju svoje fondove, japanska, norveška ambasada, mi sada spremamo jedan projekat za japansku ili norvešku ambasadu, vidjet ćemo ko će prvi, koja će ambasada prvo raspisati taj konkurs za nabavku jednog autosmećara, to je također vozilo koje košta oko 100-120 hiljada eura, dakle skupo, a svakako da nam treba, tako da mi pratimo ta dešavanja, imamo ljude koji znaju da pišu te projekte i tu je bilo potrebno neki seminar, neko usavršavanje, jer je, kažem, stvarno vrlo važno da malte ne staviti zadnju tačku ili pre toga neki zarez. Tako da pratimo i ovih dana ćemo konkurisati, trebalo bi u septembru, da, bar je najava da ide prvo taj konkurs kod norveške ambasade, a onda krajem godine kod japanske, pa eto da od te dve mogućnosti probamo da nabavimo jedan autosmećar.